He never wins, that much is clear. But watch out, Sultan, chances are for him there's no plot too bizarre. Sultan is what I wanna be. Sultan is what I wanna be. In his head the wheels are turning, all the cunning thoughts are churning. Every day's a brand new scheme, for to be Sultan is his dream. Krevet na spuštanje. Vaš doručak, gospodaru. Presvetli, ne zaboravite da treba da primite novog ambasadora. Kada odspavam iznugude? Ide mi na živce. Šefe, gde idete? Dosta mi je, hoću da postanem sultan umjesto sultana. Nema potrebe da se nervirate, šefe. Reci mi kako da se borim protiv čoveka koji stalno spava. Ne znam. Hajde, idemo u šetnju. Ne opet. Papuče me žuljaju. Dobro, idem. Mala šetnja smiruje živce i podstiče moždane ćelije. Duhovi, kupite duhove. Kupite uljne lampe, izvanredne uljne lampe. Najbolje posuđe na pijaci. Ej, pogledajte, šefe, nova prodavnica. Ajdemo, volim da gledam izloge. Dobro, ajdemo. Dobar dan, otvorili ste prodavnicu u našem lepom gradu. Da, plemeniti kupče, upravo sam došao iz zapadne Evrope novim kamenjim putem. Uđite unutra, mogući kupci. Imam zbirku antiknog namještaja koji samo čeka vaše oči. Antiknog namještaja? Iz kog perioda? Svih. Imam lični orman Marije Antoanete. Pravi četinar u Chippendale stilu. A šta kažete na ovo? Izgleda mi prilično težak. Zato što je od punog drveta. Dodirnite ga, molim vas. 1, 2, 3. Dosta! Zaustavite taj sto! Ne mogu, šefe, vi vodite. Stoj! Šta kažete na moj sto koji se okreće? U stvari, čarobni namještaj je moja uža specijalnost. Djelujete istrpljeno, dragi mogući kupče. Sedite, molim vas. Bravo! Figaro! Bravissimo! Šta je to? Muzička stolica! Zar nije divna? Jao! Bravo, bravissimo! Izvinite, dragi mogući kupče. Stolica nestane čim prestane muzika. Čujte, dragi prodavče. Da, dragi mogući kupče. Da nemate neku samrtnu postelju? Samrtnu postelju? Ne. Šteta. Čekajte, možda ipak imam nešto za vas. Evo ga, divan je, zar ne? Zašto je tako poseban? To je krevet na rasklapanje. Ne, grešite. To je krevet na spuštanje. Rasklapanje. Spuštanje. Želite li da ga probate? Dođe do lafalate, brzo lezi. Ponaša se kao da sam pas, ali on laje. A? Ej, divno. Zar ne? Brava hrastovina, megdušak i ne treba vam nikakav prekrivač. Ali gde je Adolafalat? Sluga? Nemam pojma, oni koji legnu na ovaj krevet nikada se ne vraćaju. Nikada? Nikada.
Isporučite mi ga. Koja je cena? 900.000 dinara. Mora da ste poludeli. Krevet se prodaje kao alva, naročito za vikendice sa malim sobama. Ne, šalio sam se. Dobro, pristajem. Isporučit ću vam krevet u toku dana. Ako ne budete zadovoljni, vratite ga. Dobro, čekat ću ga. O, nebeska iskro, sunce istoka, mogu li da uđem? Ne, kako možete da ležite na tome? Šta? Krevet vam je tako neudoban, tako tvrd, kako uopšte spavate? Ne znam. Verovatno sam navikao. To nije dobro, imam poklon za vas. Za mene? Vidite, mnogo je bolji. Lep je. Za vas je, probajte ga. Pa dobro. Mogao bih da dremnem. Gospodaru, novi ambasador je došao. Uvedi ga. Moram prvo da obavim taj razgovor. Posle ću spavati na miru. Rešite ga se što pre možete. Jedva čekam da isprobate moj poklon. I ja jedva čekam dobri iznogude. Njegova ekscelencija Nabularius, ambasador podeljene zemlje. Ne bez velikih osjećanja. Zato sam siguran da će moje prisustvo učvrstiti tradicionalne odnose između naše dve zemlje. Aha, šta? Vi ste na redu, gospodaru. Aha, da, moj govor. Izvolite. Vaše prisustvo će učvrstiti tradicionalne odnose između naše dve zemlje. Dosta je? Idemo u krevet. A sada da popijemo po jednu kafu. Ne, hvala. To znači rat. Dobro, popiću je. Jednu ili dve kocke šećera. Kolumbijska? Ne, turska. Jaka je. Da li je sada sve u redu? Naravno, ovo ja plaćam. Da li je otišao? Jeste. Odlično. Hoćete li da probate krevet? Ne, Kako to ne? ne spava mi se. To je zbog kafe. Zato je nikada ne pijem. Od nje se rasanim. Od nje se rasani. Šta je to sa tobom? Sa mnom? Ništa, baš ništa. Pretpostavljam da ćete leći za recimo 4 sekunde, a? Ne. Ne volim da ležim kada mi se ne spava. Dobro. Pošaljite sultanov orkestar. Svirajte uz spavanke, samo uz spavanke. Taj violinist je dosadan. Ubrzajte, momci. O, to je džez. Da li ste došli da vratite krevet? Imam drugog kupca. Ne, još. Da li imate okrugle stolove? Ne koji se okreću, nego okrugle. Da, znam na šta mislite. Da, imam jedan. Koliko tehnokrata želite? Kakvi su vam to tehnokrati? Veoma su kvalitetni, dosadni kao pustinja. Dobro, uzet ću 3. Napolje, gubite se brzo! Šta to radiš, dobri moji iznogude? Zakazao sam vam sednicu. Sednicu? Ali ja se uvek slažem sa svima. Gospodo, suočimo se sa tim. Situacija je kritična. Ne slažem se, prvo da čujemo izveštaj. Skrećem vam pažnju na činilačko i javno mnjenje. Ne, ovdje imamo pokazatelje koji... Dobri iznogude, sednica je završena. Šteta što si zaspao, bilo je zanimljivo, naročito na kraju. Da vidim... Ne, ova ne. Da li
volite psihijatriju? Ne. Uticaj pravih uglova na psihologiju raznostranih trouglova. To je to! To je prava stvar. Ne treba da stoji na polici. Ova knjiga će svakog uspavati na drugoj strani. Nebeska iskro, dragulju istoka. Knjiga? Za vas, pročitajte je odmah. Odmah? Čini mi se da sam čuo hrkanje. Moram da uđem da proverim. Šta je ovo? Kafa, knjiga izvanredna. Neću da zaspim dok je ne pročitam. Sada zaista odustajem. Sigurno ste pomislili da ću sada da legnem na krevet na spuštanje. Ne pada mi na pamet. Poslaću ga nazad onom prodavcu. Da bih bio siguran, otići ću iz grada. Želite li večeru? Ne, veoma sam umoran. Želim samo da se bacim u krevet. no good. Let's go. Good is no good.